Kosa je. Smeta mi slina. Aj, vrti. Aj meni daj malo. Kaj se bojiš? Daj, Budemo te gasiti. daj pičku je zapali. Ej, pičku je zapali, daj počne koriti. Pa ne mogu, ja se bojim, ne? Ajde. Sad mi je malo bolje, Sada kasno posle ti već gori. počelo mi malo, onak švic me počeo bjevat. Nema, Nema još sve pada, nema. Imaš drugu kazetu. I stavu. Aj, ništa, kuzi, ko to vaša štreka. Pa neće me ne sad. Imate 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 14, 15, 16. On treba liti. Znaš kada on treba liti? Za vatrogas. Ne za vatrogas, Cirkus. Ja cirkus ti se traži. kažem, progutam Tam malo petroleja i prvi. počne vatru gutati i to. Počne po ovoj žici horati. To sam ga ja učila. Pogledaj, ptica ti se posrala. Kaj smo heroina stavili gore.